Poštovani gledaoci, pratioci, članovi kanala, hvala vam na svemu što ste do sada uradili za ove brojke do kojih smo danas došli. U pitanju su brojevi od preko 50 miliona pregleda, 1200 emisija, na hiljade vaših lajkova, komentara. Hvala naravno i drugim malobrojnim medijima koji su prenosili sve sa ovog kanala. Nastavljamo dalje u novom studiju, još jače, još bolje, pre svega zbog vas i zahvaljujući vama. Pozivam vas kao i do sada. Ostavljajte lajkove, komentare, podelite emisije, postanite članovi kanala. Sve najbolje, vidimo se uskoro. I kao i do sada, zdrav čovjek ima 1000 želja, vrhovni bolesnik samo dve. Da kopa litijum i da se obrati naciji. Moj današnji gost, Miroslav Parović, doktor, inženjer elektrotehnike. Gospodine Paroviću, dobar dan, drago mi jeste gost. Pozdrav Ljubo i za tebe i za sve pratioci kanala Slavija Info. Kao što vidite, nastavljamo po starom, bez obzira na sve. Nisu te prevaspitali. Pa nisu. Mislim da bi bilo pametnije, a to savjetujem i gledalcima da pogledaju snimak. Moja bivša supruga je bila gost u emisiji. Dobro, ona je imala neke jasne zahteve da me ne ubiju pred detetom, da se to tako ne dogodi, ali vidjet ćemo, nadam se, će bar za toliko to ispoštovati kad se bude to desilo. Koliko god ovo znam, da ovo sad zvuči mnogima čudno, ali mislim da je bilo i Oliver Ivanović i Cvijan i mnogi drugi da su pričali tako da bi bolje bi prošli, makar bi produžili to. Ali dobro, vidjet ćemo još uvijek. Ono, za sad sam tu i ne prevaspitam. Možda od toga i da krenemo ovu emisiju. Kako vidite to? To se ranije nije dešavalo ili se, možda se ovo mnogima i desilo, samo su ćutali o tome? Pa znaš kako, ako se posmatra jedna vrsta zakonomernosti kretanja grupa koje su u osnovi kriminalne, onda se uvek stvari završavaju tako što počne rat unutar tih kriminalnih grupa. Ne znam, Vučić je, na primjer, oduševljen i to je više puta pričao u javnosti filmom Kum. I vi sada, ako ste odgledali tu trilogiju, vi vidite da je tamo rat tih mafijaških porodica počeo iz ne zna se baš kojih razloga. Dakle, nisu imali nekog specijalnog razloga. Svi su radili, svi su imali puno para i tako dalje i tako dalje. Međutim, zaratili su gotovo do istrebljenja. I sad dalje, kad pratimo, da kažem, sudbinu te porodice, vidimo niz stvari koje nisu baš potpuno logične da se dese, a dese se. Zašto? Zato što u tom svetu kriminala, a mi imamo državu koja je pod kontrolom kriminala, imamo bezbednosno informativnu agenciju koja je pod kontrolom kriminala, imamo policiju koja je u najvećoj meri pod kontrolom kriminala. Dakle, imamo situaciju, gotovo kao kad gledamo film Kum, samo što su tamo u obračunu podzemlje, a ovde kod nas u obračunu su institucije, jer su različite institucije uzele različite ekipe unutar te jedne kriminalne grupe, na čijem čelu je kao menadžer Vučić. Dakle, Vučić tu nije šef, nego menadžer. Dakle, on malo priča sa Zvonkom, malo sa Milanom, pa proba da ih posvađa, malo sa Panom, malo sa Lukom, malo sa ovim, malo sa onim, ranije dok su bili u glavnom odboru sa Veljom Nevoljom, sa Maretom Mesarom, sa ovim, sa onim. Znači, to je jedna opšta... Dobro, nisu baš bili u glavnom odboru, ono. Pa bili su možda i u važnijem delu stranke. Dakle, skupljeni su glasove, čistili teren i tako dalje i tako dalje. Dakle, kad pogledate, dakle, kad imate tu vrstu strukture, onda ta struktura u jednom momentu dođe u situaciju da se obračunava. E, kad se obračunava, tu je opasnost po sve nas druge, koji nismo deo toga, nego smo protivnici, a onda oni gledaju da eliminišu potencijalne pretnje u budućnosti. E, mislim da i ti, i generalno gledano ovo što sad gledamo, i svi mi smo u tome sad. I ulazimo u jednu eru iz situacije gde je Vučić vladao preko malog ekrana i hipnozom masovnom stanovništva. Ušli smo u fazu gde je narod počeo lagano da izlazi iz stanja hipnoze, gde je međunarodna politika počela već da se izmiče, jer ne može Vučić sad više da bude devojka za sve i da istovremeno zadovolji više onih koji zahtevaju da budu zadovoljeni na razne načine, mislim, ovi iz inostranstva. I to se osjeća prvo
unutar tih kriminalnih ekipa i to prvo unutar bezbednostno-informativne agencije. Jer sukob velikih se prvo osjeća, dakle, u tom, da kažem, uslovno rečeno, podzemlju. I kriminalnom i ovom bezbednostnom. Mislim da si ti u tom smislu bio, da tako kažem, jedan lakmus papir. Dakle, da li će da bude reakcije ili neće da bude reakcije? Da li ćemo mi svi da se branimo od tih kriminalnih grupa ili ćemo ćuteći da idemo na klanje? Sada se videlo da nećemo da ćutimo i da ćemo se braniti. Ne samo pričom, nego generalno na svaki način. I to je bitna poruka. I važno je raznim tim Markosima, ne znam već kako se zovu ti iz BIA i ostalo, da znamo, ljudi, vi ste niko i ništa. Nule. Puki izvršioci prljavih poslova. Ali ste došli u situaciju da više praktično ne možete ništa. Jer ni sami ne znate da li ćete sutra i vi da osvanete na stranicama Vučićevih medija, kao na primer uhapšeni. Jer Vučić već sprema nekoga da stavi na ražanj. Pre dve nedelje imali ste pronađeno neko eksplozivne naprave, oružje, u jednoj zgradi na Novom Beogradu. To je informacija od pre dve nedelje. Sećate te da. Priče? I nestalo iz medija. Pojavila se samo slika garaže, to je preko puta Palate Srbije. Ona zgrada gde je Toma Nikolić dobio stan od države, ono za džabe, što je, ako se sećate, 99. kada je rat bio, Toma je dobio stan u tim zgradama, a Vučić u Crvenkapi preko puta te zgrade i jedna i druga su kod Palate Srbije. E sad, u danu kada ti ja snimam ovu emisiju, to je četvrtak 16. imamo novu informaciju da je u okolini Kučeva bezbednostno-informativna agencija našla špijunsku opremu i eksplozivne materije. Dronove, lovce na dronove i tako dalje, i tako dalje. E sad, kad poznajete geografiju, Kučevo pa niti je blizu Kosmeta, niti je blizu Hrvatske, niti je blizu Bosne. Dakle, ni jedna uslovno rečeno protivnička država nema neki interes u Kučevu. Šta se nalazi u Kučevu? Lovišta. Lovišta, Srbija, šume, Pana. Lovišta. Braunović. Razni se nalažu u tim lovištima. Jao, Zvonko. I tamo se odjedno nalazi špijunska oprema. A pre toga se nalazi eksplozivne naprave na Novom Beogradu u blizini Palate Srbije. Dakle, Vučić sprema scenario, naravno, po ko zna koji put, da je neko hteo da ga ubije. Sad se samo pregovara oko toga ko će biti optužen za to. Odnosno, ko će biti stavljen na giljotinu, ko će biti stavljen na taj njihov politički ražanj. Da li Gašić, da li Zvonko, da li Milan, da li to neko peti. Hoću da kažem da ta bezbednost, da li Markos, mi ne znamo ko, da će biti Rusi optuženi za to, pa sa njima posledično i Markos i Gašić i tako dalje, tako dalje. Mi ne znamo, sad je trenutno situacija da se bira žrtveno jagnje. I onda oni, unutar tih struktura, gledaju na neki način da zakuvaju probleme, gledaju na neki način da oni reaguju prvi i da Vučiću kažu, pa evo, mi smo ti rešili neki problem, na primjer, Ljube, Draža Anđelkovića, Parovića, Šarovića, koga god. Pa gde na ove da udari? Ili pak, da mu naprave problem. Pa da kažu, kao sa slučajem Cvijan, kao sa slučajem Olivera Ivanovića, da kažu, pazi, imaš sada, to se nekad zvalo mrtav tučin u dvorištu, imaš sada Cvijana koji pliva Dunavom. Samo zamislite taj datum kad mu javljaju, evo Cvijani u Dunavu. Šta da radimo? Pa on je možda rekao znam. Dobro, iako je rekao znam, ali šta da radimo? Tu je sad više učesnika. Onda javljaju... Poslednji s kim je Cvijan bio javno u sukubu je on. Onda javljaju ubijen Oliver Ivanović. I tako dalje. To su sve stvari, to su sve leševi u principu u ormaru Aleksandra Vučića. Da li je on direktno odgovoran ili ne, to se ne zna. Kao što su i ovi ubijeni... Dobro, zna se da je javno bio u sukobu, da su mediji tri godine ćutali, zna se ko kontroliše medije. Saglasan. Zna se ko kontroliše groblje. Na groblje čovjek sahranjen samo s imenom Vladimir. Jel' tako? Da, to je dok je bio Baltovski. Znači, nije bilo ni prezimena na grobu. Kremiran, to je krivično delo. Kremiran da ne bi moglo da bude posle vršena autopsija. Dakle, sve imate situaciju koja vrlo podsjeća na ono, na primjer, što je u istom periodu
u istom gradu, na istom mestu radila grupe Velja Nevolje i Mesara. Dakle, nema tela, nema dela. Dakle, nema tragova zločina. Dakle, to su sve stvari, dakle, koje su se nadvile kao tamni oblaci nad nama kao društvom. Znate, i dok mi ne shvatimo, a mislim ovo da većina naroda mora da shvati, da mi imamo posla sa ozbiljnom kriminalnom grupom, koja na svu sreću je već u sukobu među sobom, a uvek je tu u takvim sukobima međusobnim, oni se onda istrebljuju baš ono, kao škaljar i kavač i generalno gledano, kao i u tom filmu Kum, na koga sam se pozvao, koji Vučić jako voli da gleda, pa bi mu preporučio da ga još koji put pogleda. I da ne umišlja da je on taj najpametniji, da je on Michael Corleone i ostalo. Nije. Nije. On je jedna najobičnija kukavica, koja u danu, kad ovo snimamo, to je četvrtak, ne sme pred kamerama da izjavi šta će da radi u utorak, dakle, 4 dana kasnije. Ne sme da kaže da li će biti u kazanju na samitu BRICS-a ili neće. Jer nema dozvolu od svojih gazda sa zapada da kaže ni da, ni ne. S takim čovekom mi pričamo. Dakle, takav čovek je menadžer mafije koja se sprema da među sobom ratuje. E sad, mi u tome treba da budemo oprezni, naravno, da računamo da i ti imaš decu, i ja imam decu, i Dražan Đelković ima decu. Dakle, svi imamo porodice, svi imamo decu, svi imamo potrebu, jel te, imamo razlog i nekoga za koga i živimo i ko nas voli iznad svega. Dakle, moramo voditi računa, ali ne smemo se ni povući. Moramo pomagati jedni drugima, dakle, moramo u ovom momentu čak i neke razlike koje imamo zaboraviti. Jer ovde je zaista u pitanju da li će te izbezumljene, često drogirane glave, jer nama i u BIA sede ljudi koji ne bi prošli test na narkotike. Dobar deo njih ne bi prošli. Nama u policiji sede ljudi, načelnici su, manje više načelnici svih velikih policijskih uprava, ne bi prošli test na narkotike. Čak ni kao... Nema testa kod njih. Tako je. Čak ni kao kum Vučićev ne bi bilo, ne bi mogli da prođu da imaju samo urinu. Dakle, ne bi, oni su svakodnevno na tome. I to je sad jedna sveopšta, vrlo tmurna situacija i veliki prasak koji je pred nama. Dakle, obračun tih kriminalaca gde mi treba da gledamo da oni stradaju što više u međusobnim obračunima, a da mi stradamo što manje, jel te, odnosno idealno bi bilo da mi ni ne stradamo. Ali se moramo ozbiljno shvatiti situaciju. Nije karikiranje. Dakle, evo, mi smo došli sada do toga da nam se sve dešava ono o čemu pričamo već godinama unazad. Što je možda u nekim momentima delovalo kao nemoguće. Kao naučna fantastika, kao teorija zavere, kao ne znam više ni kako da nazovem. Mi to sad živimo. Prvo u ovom momentu to živimo. Iako već to smo nekako intuitivno osjećali, znali, razumeli, pričali, upozoravali. Znate, sad je vreme, sad više ne vrede upozoravanja. Sad mi moramo, da tako kažem, da se branimo i da pobedimo tu pošast. Ne samo da se branimo, da odbranimo sebe, nego da se branimo, da odbranimo sebe, ali i da zajedničkim snagama odbranimo društvo i državu, jer, kako vam kažem, ako se budemo borili, izvesno je da ćemo imati probleme, gubitke, ko zna šta sve. Ali ako se budemo borili, suprotstavili, sigurno ćemo na kraju pobediti. Ali ako se ne budemo borili i ako se ne budemo branili od ovoga, mi ćemo nestati. Ne ti i ja. Ti i ja još imamo kameru, pa možda možemo nešto i da pričamo, pa je mnogo teže organizovati nešto za nas dvojicu, pa su ipak organizovali, evo, kidnapovanje i tako dalje. Znači, a teže je. A zamislite kako prolaze ljudi koji nemaju... Tako, a zamislite kako prolaze ljudi koji nemaju mogućnost da se obrate javno. Zamislite. E sad vi, ti ljudi koji nemate... Zato sam ja i pozvao sve ljudi kojima se to dogodi da se jave, dođu da pričaju. Jako je potrebno da se javljaju i tebi i generalno potrebno je ljudi da se konačno organizujemo i da se organizovano suprotstavimo mafiji. Vi svugde imate, svugde i na svakom mestu, od najmanjeg sela do najvećeg grada imate mafiju koja je na vlasti. Apsolutno više nema ni jedno mesto u kome mafija nije. Ni jedno. I to možete samo da lažete sebe gledajući Pink, Happy, šta god, i da tvrdite da se vi u stvari borite da Rusija pobedi u Ukrajini, da se napravi multipolarni svet,
A dok se vi kao borite za multipolarni svijet, pritom ni na šta mi ne utičemo, pogotovo vi koji sedite ispred malih ekrana i hipnotisani gledate u tu borbu za multipolarni svijet, dok vam istovremeno u vašem mestu glavnu reč vodi diler droge i zelenaš. I to vam je slika i prilika svakog mesta u Srbiji. E, znate, ne može se multipolarni svijet praviti, ne može se učestvovati u pozitivnim istorijskim procesima ukoliko na vlasti imate mafiju. Jer kad je mafija na vlasti, ona je ucenjena. I onda predsjednik države, koji bi morao da ima protokol mesecima unapred, makar mesec dana, a on ne zna da li će 22. oktobra biti u kazanju, ili će mu 22. oktobra u Beograd doći Donald Tusk. Tusk, već kako se tačno čini. Tusk. E sad, zamislite koja je to situacija. Kada vi ne znate da li ćete se slikati sa Putinom, Xi Jinpingom, Erdoganom i ko će sve biti na samitu BRICS-a, što je jedna poruka međunarodne politike, ili će vam doći Donald Tusk, koji je onako paradigma evropske briselske administracije, koja je najbliži saveznik Vašingtona. I vi sad na 4 dana pred to vi ne znate gde ćete biti. Samim tim ova država ne zna gde će biti za 4 dana. Zašto? Opet ću se vratiti da time zaključim. Zato što vlada mafija. A mafija, ova naša, ima nadređenog, koji nije odavde. Nadređen je onaj koji u svojoj arhivi ima ovako neki dokument, dosije, ovo nije taj dosije, ovo ću poslije da pokazujem, i kaže, aha, gospodine Vučiću, Skype prepiska, kao tu imamo nekog Oskara u Skype prepisi, koji se dopisuje sa Andrejom. A možda možemo da saznamo, na primjer, ko je Andrej. To je mitsko biće, inače naši državni organi, tužilaštva, sudovi, već 6 godina ne mogu da utvrde ko je Andrej. Sećate se za ličnu kartu i firmu. To je bilo ranije, još dok je Vučić... 5 godina, koliko je imao platu i doprinos i sve... A to je kad je Vučić bio opozicija. Ni tad se nije znalo ko je Andrej. A sad tek isto ne znaju. Ne znaju ko je Dijana. Znači ne znaju. Ne znaju ko je glavni šef. Kad pišu u Skype prepisi ko je glavni šef, to se ne zna. Čak naše tužilaštvo to ni ne interesuje. Ali možda će nekog sa zapada, na primer, da interesuje. I onda oni kažu, kao, saznali smo ko je Andrej. Što da opet kupimo Rafale, pa, još 20. Pa ne možemo više, znači, pričat ću. Pa mi smo sad napravili ugovora sa zapadom. U posljednja 3 meseca, ovog blitzkriga Vučićevog, dakle, završnog udara na Srbiju. Znači, mi smo, samo ova 3 meseca nabrajam. Ugovor o 12 Rafala, 2,5 milijarde. 2,7. 2,7 milijarde, ajde. Ugovor o nuklearnoj... Nego je to 200 miliona evra razlike. Pa ne, za ovo što ću ti izračunati, vidjet ćeš da su to sitnice. Ugovor o nuklearnoj energetici, on će biti 12 do 15 milijardi. Ugovor sa Behtelom o Đerdapu 3, to je 3 do 4 milijarde. Ugovor juče s jednom američkom kompanijom o solarnim elektranama, 1,5 milijardi. Ugovor danas, kad snimamo u četvrtak sa Japancima, što je opet američka kapitaliza, o izgradnji Bistrice, ja verujem da će to izaći na 1 milijardu. Koliko sam tu već nabrojao? Znači, to metro sa Francuzima, 4 milijarde. Znači, već smo sa Zapadom. U ovom momentu, što u ugovorima, što u predugovorima, imamo više od 30 milijardi evra. Za 3 meseca. Za 3 meseca potpisanih ugovora. Pritom, svaki taj ugovor ima ideju da ćemo se zadužiti kod njihovih finansijskih institucija. Naprimer, evo za ove solarne panele, ovo što je potpisao Vučić u prisustvu CIA-inog agenta u Beogradu, koji pritom odmah nakon toga dao i intervju koji je prenešen na naslovnoj strani politike. A zašto je to moralo? Zato što su Vučiću rekli da taj ugovor mora da potpiše pre izbora u Americi, da bi se osiguralo da će finansijeri Kamale Harris da dobiju sigurno novac od tog posla u Srbiji, a to je izgradnja solarnih elektrana. Pričao sam kod tebe bar 5 puta, ukazivao kako to ide, pa da ne gnjavim puno, ali uglavnom, projekat solarnih elektrana je dodeljen bez tendera i dodeljen je tako što je prvo potpisan ugovor sa
jednom malom konsultantskom kućom iz Amerike, UGT Renewables. Ta firma ima 15 zaposlenih, 2021. je potpisala ugovor sa vladom Srbije. Nakon toga je Vučić na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu, primetit će tu, zna godinu dana unapred da će sigurno ići na Svetski ekonomski forum kod Klausa Švaba, ali 4 dana pre održavanja samita BRICS-a ne zna da će ići u Kazanj, uglavnom. Tamo na tom sastanku Svetskog ekonomskog foruma... Dobro, otići će, vrlo verovatno. Imao sastana, pa nisam siguran. Nije on baš toliko lud. Ne zna. On bi da ide, ali ne zna da li će dobiti dozvolu. A ovi se, da prostite na izrazu, zajebavaju sad s njime. Znači, Hill sad sedi, pa toplo hladno, kao, pa ne znam, vidjet ću, možda, moram da pričam u Washington. Onda se, prostite na izrazu, zajebavaju, moram da koristim ovo, jer je to sprdnja. Pa zamislite sad, ako mu kažu ujutru u ponedeljak, kad se ovo emituje, smeš da ideš u Kazanj. Sad on treba od ponedeljka do utorka da zakaže hotel, bezbednost, avion. Znači, pa zamisli te Ruse kada im on javi, kao, ipak dolazim, rekao sam im sve u lice, znači, to je smejurija. I popodne mu kažu ne ideš. Mogu da mu kažu i to, on kaže ujutro, oni mu kažu popodne predomislili smo. Znači, on neće smeti do posljednjeg dana, on ne zna, on će možda sedeti u avionu do posljednjeg trenutka da... Pa kao što nije znao za Vašingtonski sporazum. Vašingtonski sporazum je trebao bude potpisan za Vidovdan 2020. Oni uhapse dva ili tri dana pre toga Tačija, optuže ga za ratne zločine. Vučić je ipak za svaki slučaj otišao u Vašington, da ne bude da nije došao. Čovječe, on ne zna, ne samo da ne zna, on je čovjek potpuno uplašen gubitka vlasti. Ali, elem, da se vratim na ove solarne elektrane. Sa američkom uvozno-izvoznom bankom je 2022. ugovoren kredit. A onda, država, nakon toga što smo mi već potpisali, sa UGBT-om da ćemo raditi projekat od 1 gigavata, sa američkom bankom da ćemo nje uzeti kredit za taj projekat, onda kao raspisujemo javni poziv da se jave strateški partneri. I javi se taj UGBT sa ovim, sa kako se zove, Hyundai-em, ali američkim Hyundai-em, i jave se Kinezi. Pritom u svetu solarne energetike Kinezi su tri koplje ispred Amerikanaca. Prosto su oni u tome number one, nema boljih. I nema jeftinijih. Kinezi bi nam izgradili taj sistem, koji pritom ja mislim da nam ne treba. To stručno sad kažem, ali ajde da uzmemo da nam treba. Oni bi nam izgradili za 800, maksimalno 900 miliona evra, sa svim ugradnjama. Ovo će koštati 1,5 milijardu, po prvim projekcijama, ja verujem da će izaći na 2 milijarde. Ali je morao da potpiše Vučić, pre održavanja izbora u Americi, i konačan ugovor, evo, potpisan pre nekoliko dana, da bi lobistička kuća koja je 2021. uzela to da radi i da Vučića povezuje sa Bajdenovom administracijom, o tome sam pisao još 2021. i govorio i kod tebe, i 22. i 23. Da bi ta lobistička kuća mogla da pusti novac u završnici kampanje Kamale Harris i da kaže ovih 100 miliona je stiglo iz Srbije. A istovremeno je i Trumpu dao generalštab. Pa ovo je najgore varijante. Pa nema gore varijante, znači isto, ali isto i Trumpu je morao... Pazi, mi ćemo sada budemo višestruko kolonija od Kine, koja je uzela Bor, Majdanpek, gore Zrenjanin, Rio Tinto uzme zapadnu Srbiju, Francuska dobije ugovore, Nemačka dobije litijum, Amerikancima ovo sve što ste nabrali, pa šta će ostati? Pa ništa. Totalno desuverenizowana zemlja. A šta da ostane, opet ću te vratiti na jednu stvar, i vaše, i sve koje nas gledaju. Kosovo, to se više i ne pominje. I sve koji gledaju. Pa šta očekujete u državi u kojoj predsednik te države ne sme u četvrtak da kaže gde će biti u utorak? Šta vi očekujete od takve države, koja je takav čovek na čelu? Ne znam šta vi očekujete, mislim, prosto nema tu neke preterane filosofije. To je ispod nivoa, mi smo ispod nivoa banana države. Ako gledate ove parametre koji su, mislim, vrlo očigledni. Ja pritom ništa nisam karikirao, pazite, mi smo ovu emisiju počeli krajnje ozbiljno, od opasnosti da, evo, ti budeš likvidiran. Jesi prethodno bio kidnapovan u sred bela dana. I to od koga? Od strane Bezbednosno-informativne agencije. Dakle, mi smo krenuli od toga,
Ovde nije, nema mesta karikiranju, što često ti ja radimo. Dobro, nije, nisam ja znao gde će, gde će pa, me odvezu. Pa ne, dobro, sad znamo da si... Mislim, meni je malo laknulo kad sam ideo u policijsku stanicu. Sad iskreno. Znamo da si bio kidnapovan. Ali, ja dakle, sam mislio, to je to. Da, ali sad, pa mislim, u društvu u kome koliko ljudi se ne znaš gde su. Vođeni u ritopek, u kuću koja je pre e, toga... koristili značke, to tako je jest problem. Koja je pre toga asfaltirana. Da tako? I uvedena voda. Uvedena voda i to da imaju s čim da, da čiste ovaj opremu u kojom su radili. Pa naravno da u takvom društvu verujete da možete da završite na najgori mogući način. Znate, to je... Ali dobro, mislim, kako kažem, to je sve jasno. Kao što je jasno da ipak, uprko svemu, ova mračna slika ima svojih pozitivnih delova. Taj sukob koji počinje. Jer znate, ovo sad... sukob Gašića sa Panom ili... Tako je, Gašić, Pana, Markusa, ovim, ovaj su oni, znači, ta opšti... Opšta ko je skimu sukobu sada, od ovoga što se zna? A ne znam, strukturalno ćemo videti. Znate šta sam ja, ja sam sad sebi ovde napravio, ja to retko radim. Ali mi je stalo bilo, znači, da biste shvatili. Što bi rekao Vučić, da bi narod bolje razumeo. Kako je do sada se održavala stabilokratija u Srbiji? Tako što je vlast uspevala da svima da sve. Međutim, u poslednjih nekoliko meseci to više nije takva situacija. Evo, na primer, litijum o kome se puno priča. Litijum je bio do 2021. godine idealno podeljen. Kako je bio podeljen? Tako što je Rio Tinto dobio od strane ove vlasti sve neophodne dozvole, pripremljene infrastruktura, pripremljeno je sve, da bi oni napravili rudnik i da bi onda tu rudu, jer ključno je šta da radite s rudom, znači ne treba vama rudnik da biste vadili tamo neko kamenje i prerađivali ih, ne, nego to kamenje, ta ruda, je potrebna da ode i da se nešto od nje napravi. E, dogovoreno je bilo da kineska kompanija dođe i da pravi fabriku baterija ovde. Rio Tinto je jedna od retkih tih multinacionalnih rudarskih kompanija koja ima u svom sastavu gotovo podjednak uticaj Zapada i Kine. U akcijama kad pogledate, vidite, ne znam, najveći je BlackRock, pa posle toga neki Kinezi. Kad sve saberete, i jedni i drugi imaju uticaj na poslovanje Rio Tinto. I dakle, Vučić je zaključio. Britanska kompanija, koja ima u sebi razni kapital, i kineski proizvođač baterija. I onda će taj litijum da bude ubačen u kineske baterije će biti prodavane na tržištu Evropske unije. E, to je upalilo lampicu kod Amerikanaca, oni su rekli, ne može. Može da bude Rio Tinto i naša fabrika baterija. Da onda mi uzimamo rudu i da mi plasiramo strateški proizvod kao što su baterije na evropsko tržište. I onda se rat vodio 2 godine. Kinezi su izgubili u tom ratu. Sa njima i Rusi, jer su, naravno, ruski interes je bio da možda Kinezi to dobiju, pre nego Amerikanci. I mi sada imamo da je Vučić bukvalno uhvaćen za uvo i doveden da kaže ti moraš litijum da daš. Ne zbog rudnika, nego zbog baterija. I on sad po cijenu da će vojsku da izvede, žandarmeriju, koga god, na narod da puca, on mora to da sprovede. Bukvalno je tako. Takve ugovore potpisao. Dobro, šta to briga onoga tamo koga treba da iseli to? On će se braniti. Pa nije briga. Ne, ja, su ljudi ne, braniti. Ja sam gledao i maksimalno podržavam sve proteste protiv rudarenja litijuma. Ti ljudi, oni su na svojoj zemlji, oni će se braniti. Ja ljudi, skoro niko ništa nije prodao tamo. Ja ljudi i pozivam da se brane. Ali prosto da znamo, kad znamo... Znači, ja mislim da je jednostavnije kad znamo od čega se branimo. I da bi saveznici u svemu tome mogli da nam budu okolnosti da su te stolice počele da se razmačinju. Washington, Brisel, Peking, Moskva. To je počelo da se udaljava. I teže je, odnosno nemoguće je podmiriti ih sve. Evo da kažem za Rio Tinto. Šta je sve pripremljeno od te 2021. do danas, jer je 2021. bitna godina.
tada Amerikanci donose, nova administracija američka donosi odluku da Kinezi ne mogu da grade fabriku baterija. Vuči sad mora Kinezima da kaže, znate kako, ne mogu, a uzeo već pare. I onda kreće, pa naravno, i onda kreće za mešeteljstvo. Tada, Rio Sava u Srbiji, 8.2.2021. menjaju taj svoj osnivački ugovor, kojom je definisana firma koja bi u Srbiji trebala da otvori rudnik litijuma i tu vidimo da je... S kojim pravom on pregovara o tuđoj zemlji? Pa pravom što on Srbiju posmatra kao svoju mafijašku prćiju. U mafijaškoj porodici, odnosno u tome što su mafijaške firme, bos ili menadžer, on raspoređuje. On uopšte ovo ne gleda kao državu. I vi morate shvatiti, ili ljudi morate shvatiti da on nas ne posmatra kao građane ove države. Mi za njega ne postojimo. Mi smo za njega neka brojka, nešto što on treba tu povremeno da nešto oduševljava, da nam priča, da gledamo na Pinku, da gledamo novo, da nas njegovi batinaši ako treba nekad malo prebiju, malo ovo, ali uglavnom da sve ide. Kao što je išlo 12 godina, ako ćemo iskreno. Pa dobro, nije mnogo toga, nije išlo. A šta nije išlo? Setimo se korona, zaključavanje, setimo se protesta taksista, setimo se mnogo stvari gde on povuku ruču. To je jedini put na tim protestima je bila opasnost. Jedini put. Sve pre i posle toga je bila mnogo, mnogo, mnogo manja opasnost po njega. Tada, te 2020. na Ivanjdan, je bila opasnost zato što su mu i delovi njegovih struktura otkazali poslušnost i krenuli u suprotnom pravcu. I tad je bio neki rat, on Stefanović, već je bio Belivuk, ko zna na kojoj strani i tako dalje, svega je tu bilo. Da nije imao ove neke unutar demonstranata, odnosno unutar svih nas, da nije imao svoje pouzdane ljude, da povuku priču gde ne treba, verovatno bi on tad i pao. Kao što bi pao posle Ribnikara da nije imao svoje ljude u opoziciji, da umesto ispred Pinka ili ispred predsedništva ili ispred bilo kog simboličkog mesta napravimo ozbiljan pritisak, blokadu i tako dalje. Znači, sve je trebalo raditi sem da se ode na autoput. Jer vi odete na autoput, onda ste otišli pravo nigde. Ili ovo sad još crnje, ovo za litijum, sad kad je bilo 10. augusta. Onda odete još na Prokop, koji niko ne zna, čak ni Beograđani ne znaju gde je Prokop. A kamoli ljudi koji su došli sa svih strana iz Srbije. I onda imamo situaciju da vi ugasite proteste gde je bilo više desetina hiljada ljudi. I preko 100.000. I preko 100.000 ljudi. Onda, kao kaže, ajde sad da vidimo skupštinu, kao sad će skupština nešto da reši, a u skupštini sedi Bakarec i ekipa i imaju većinu. Da bi sad, kao, ajde sad da vratimo proteste, posle 3 meseca kad se mnogo toga ohladilo. Znate, to su vam isto igre. Ali uglavnom, 2021. Rio Sava pravi se ugovor i vidimo vlasničku strukturu, gde 70% kapitala te Rio Save je ta kompanija Rio Tinto Minerals, to je ta koja ima milijarde, to je ta ozbiljna kompanija. Međutim, 30% posla, 30% vlasništva je dobio Rio Tinto Nominis Limited firma. E sad, pošto je ovo sve napravljeno u Velikoj Britaniji, obe firme su iz Velike Britanije, po britanskom pravu postoji forma organizovanja preduzeća Nominis. To podrazumeva da ljudi koji stoje iza firme nisu oni koji možete videti u papirima. To je tamo legalno dozvoljeno. Da neko bude fiktivni vlasnik. I da se fiktivnim vlasništvom, to je to nominovanim vlasništvom, prikrivaju pravi ulagači. I takvog kapitala u projektu Jadar imate 30%. Na primjer, u Gvineji ili negde tamo, Rio Tinto kad ima projekte ima 2 do 3% takvog vlasništva. Prikrivenog. Ostalo je kombinat... To je za nekog lokalnog poglavicu, šta? Tako je, 3%. Kod nas 30%. Dobro, on je naš zacepio. Znači, nas zacepio. E sad, šta je zanimljivo? Ja dobijem iz Velike Britanije izveštaj Rio Tinto Nominis, te firme koja ima 30% vlasništva, za 2023. Sad, šta je zanimljivo? Pritom je vrlo važno i to reći.
finansije nominis firmi nisu podložne reviziji. Dakle, oni mogu da pišu u svojim izveštajima što god. Ali, šta je zanimljivo? Oni na kraju izveštaja za 2023. upišu i ono što su dali u 2024. Jer se izveštaj pravi sredinom 2024. za 2023. pa je ušlo i jedan detalj o izdvajanju za 2024. za prvi kvartal i kaže 3. aprila 2024. kompanija je dozvolila plaćanje 54 miliona dolara Rio Sava DO Srbija. Znači oni su u trenutku kada nije bilo prostornog plana, kada je stavljena tačka na projekat i tako dalje, uložili preko firme koja ima zamagljeno vlasništvo 54 miliona dolara u Rio Sava, koja pak, šta ima? Rio Sava ima jedan isto bitan element, znači napravljeni ugovor, naravno kao i za svaku stranu kompaniju, ima na srpskom, ima na engleskom. Međutim, verzije na srpskom i na engleskom se razlikuju. U vrlo bitnim delovima. Pa, na primjer, razlikuju se u delu gde se priča o odgovornosti firme za eventualne štete. Odnosno, ko odgovara ukoliko dođe do spora? E sad, šta je zanimljivo i netipično? Iako bi eventualne ove arbitraže bile u Velikoj Britaniji, piše u ovom dokumentu pri kraju da je u slučaju problema sa tumačenjem da je srpski jezik primeran. Pa bi se onda, na primjer, pred arbitražom prevodilo sa srpskog na engleski. I to bi značilo, dakle, to bi se uzimalo kao verodostojno. I onda su oni na engleskom jeziku, pošto to ne bi prošlo kod njih, ostavili čvršće forme, na primjer, u garancijama ko odgovara i čime odgovara za eventualne štete u projektu, oni su na engleskom napravili čvršću formu, ali na srpskom labaviju. I kad bi došlo do arbitraže, onda bi se srpska labavija forma prevela na engleski i onda bi došli do čega? Da, za potencijalne štete od projekta ne bi odgovarao Rio Tinto Minerals, dakle ona firma koja to može da plati, nego Rio Sava, koja nema ništa. Rio Sava ima akumulisani gubitak od pola milijarde evra. A oni, od njih treba se naplatimo. Tako je. Mi od onoga da... što nema ništa. Tako je. Tako je napravljen ugovor. I sada mi imamo situaciju gde, ako oni nas tuže, znači ako Rio Sava tuži Srbiju, zna se koga tužuje, tužuje državu Srbiju, i ako slučajno dobiju neki sud, država Srbija je dužna da im iz budžeta svih nas isplati gubitke. Ako dobiju sud. A mi ako budemo kao država imali nekakve gubitke i tužimo njih, mi tužimo Rio Savu koja knjiži pola milijarde evra gubitka. Dakle, nemamo čega se naplati. A imate evo još jedan kuriozitet da vam ispričam. I sve ovo radi... Znate zašto sve ovo radi? Zato što smo imali skupštinsku raspravu, zato što smo imali protest, zato što smo imali silu stvari gde ovakvim stvarima se ne priča. Nego smo mi pričali, znate, oni pokušavaju sa Vučićem da se nadgornjavaju u njegovoj disciplini. Pa kao sad mi njima kažemo, gde ste napredni štakori? Onda ovi kažu, a gde ste vi ustali? Pa ovo, pa ono, i onda se mi tu svi izgubimo od suštine. A suština je da nas neko podvodi strancima i da za to uzima pare i dobija političku zaštitu. Taj neko je Vučić i to se mora na taj način reći. A sad vam ispričam još jedan podatak, mislim da će biti zanimljiv. Ne tiče se nas direktno, ali je zanimljivo za perspektivu. Naime, Američka komisija za hartije od vrednosti je 6. marta prošle godine, 2023. tužila Rio Tinto. I pazite, zbog kršenja zakona o stranoj korupciji. I to za projekat koji je Rio Tinto imao u Gvineji tokom 2011. godine. Znači, Američka služba za borbu protiv korupcije je tužila Rio Tinto za projekat koji je Rio Tinto imao u Gvineji. Znate kako se to završilo? Platio Rio Tinto. A znate kome?
Amerikancima. Tako je. Zavisite vi tu situaciju. Znači, ispostavlja se da je Rio Tinto plaćao političare u Gvineji da tamo dobije projekat. I dobio projekat. I posle 10 godina američka institucija tuži Rio Tinto zbog Gvineje i onda Rio Tinto plaća Americi penal. Jeste videli u Rumuniji šta se dogodilo? U Rumuniji je otišla na arbitražu i dobila je... I dobila je 6,7 milijardi evra vredan spor, zato što su tamo, tamo je vlast stala u svoje građane koji su protestovali, oterali su kompaniju, a isto je u Rumuniji kao i kod nas 2000-te su došli, isto su radili bušotine, sve ovo, građanima je došlo preko glave, proterali su ih, fizički su ih oterali iz Rumunije, tužili su Rumuniju, izgubili su spor, to je ima i tačno kako se zove ta, pisao sam o tome u kolumni, kako se zove ta advokatska kancelarija u Švajcarskoj, su izgubili spor, doviđenja, prijatno, ništa, dinara jednoga nisu platili Rumuniji još. Sad je bitno i to... Još su imali transparent, nismo, a mi Srbi. Sad je bitno i to reći, baš zato što se znaju slučajevi gde su arbitraže prolazile, zato je Vučić uradio sve da pomogne Rio Tintu, da na potencijalnoj arbitraži oni pobede. Jer pazite, mi imamo situaciju, nisam ja slučajno donao ovaj dokument, ovo je osnivački akt Rio Save. To možete skinete na peru. Znači ovde je datum gore 8.2.2021. godine. Ima na sajtu APR-a. Na sajtu APR-a, pa kao i svaka firma. Kod nas je osnovana. Ovo je dokument na bazi koga posluje Rio Tinto u Srbiji. Nema drugog. Dokument je takav da mi sve i da dobijemo arbitražu, nećemo dobiti ništa. Znači, takav. Da li možda postoje neke garancije za tu firmu, osiguranje, nešto? Nema. Ima osnivački ulog, ne znam koliko, sad ću reći koliko su dali osnivački ulog. Znači, lepo piše da odgovaraju osnivačkim ulogom. Osnivački ulog 16 milijardi 380 miliona i 570 hiljada dinara. Eto, znači, koliko 16 milijardi i koliko je to dinara, to je desetak miliona, je li tako? Ne, 100 miliona. 100 miliona? E, ali ti 100 miliona je već knjiženo u gubitak Rio Save. I razne druge pozajmice osnivača, jer su oni pumpali gubitak, da bi onda na kraju mogli da ako dobiju projekat, znači ako Vučić uspe da sprovede to u delo, da se napravi rudnik, onda mi nećemo moći godinama da ništa od njih naplaćujemo dok oni god ne izađu iz gubitka. Jer ne možete da naplaćujete rudnu rentu ako je firma, ona firma mora da izađe jer ona je taj gubitak knjižila u poslovima. Čekajte, da se naplaćuje rudna renta od količine iskopanog? Ne. Tako je bar rekla koliko se... Ma nije tačno, nego od profita, od profita koje ostvari kompanija za tu godinu. Samo profita, ne od... Pa oni su imali određena ulaganja, oni ovo sve prikazuju kao ulaganja. A čekajte, što građani plaćaju njihovo ulaganje? Pa zašto je tako definisano zakonom? Da mi plaćamo ulaganje u Rio Tinto? Pa praktično. Ne plaćamo, nego oni neće plaćati rudnu rentu. A čekajte, to je kao Beograd na vodi. Šta imaju građani Srbije od Beograda na vodi? Donesen lex specialis i to pa, ne može da im se naplati ništa, iz našeg džepa ide čak, i njima, čak, komunali i sve ostalo. Čak i gore nego Beograd na vodi. Jer u Beogradu na vodi, makar nominalno, država Srbije ima neko vlasništvo. U toj firmi koja je napravljena, isti je princip, napravljena je firma, privatni vlasnik iz Emirata, tamo ne možete nikako da utvrdite ko su stvarni vlasnici, to je već opšte poznata stvar, zato svi idu u Emirate. Tamo po zakonu mora državljanin Emirata da bude najmanje sa 10% vlasništva, onda taj državljanin bude prikazan kao vlasnik, a on može da bude vlasnik samo 10%, na primjer, a 90% da budu neki drugi Arapi. Pa što bi rekao Šojić, mogu da se dosećam kad prodate jednim Arapima zemljište za 4000 evra po hektaru, a onda od istih tih Arapa država otkupljuje za pola, za koliko, za 5 miliona evra po hektaru. Puta 100, otprilike. Znači, mislim, zamislite vi kakva je to zarada. Kupite ar za 1000 evra i prodate ga za 100.000 evra. A to je, pazite, to ovo sa PKB-om, sa privatizacijom PKB-a i on sada sa otkupom zemljišta, ja ne znam da li postoji drastičnije i očiglednije. Ono što sam ja navodio, primere, Sava Centar, Kula Genex, Buvljak na Novom Beogradu, plaćanje 50 i koliko miliona, renoviranje ložionice, malo, ono, baš ništa u odnosu na ovo sa PKB-om. Pa oni su usavršili pljačku gotovo do savršenstva su to doveli.
Pazite, to, i to sve pritom se dešava pred našim očima. Znači, nije sad oni, kako kažem, se radi potpuno javno. Ovo sad više ni nije da se oni nađu u nekim kao mračnim prostorijama, pa nešto. Ne. Mi gledamo na Pinku direktni prenos kako oni kradu milijarde. Ali bukvalno u direktnom prenosu. Oni dođu, kažu, evo vidite ovo kula Beograda na vodi, vidite ovo. I ljudi kažu, tako, vidite kao napredak. A oni na tome klepili ovoliko. Onda dođete, oni kažu, evo vidite, ovdje će bude nacionalni stadion. Pola milijarde evra je potrošeno za nacionalni stadion, još se ne vidi, nema ni temelja. A već je pola milijarde potrošeno. A mogli su dva da naprave za te pare. Tako, a pazite, ni taj istan dva koštaju pola milijarde. Ja sam i naveo koji je stadion. Atleti Bilbao je taj stadion. Isti projekat, sve isto, od početka do kraja. Nema ni temelja. Razlika u fasadi malo. Ali zato, zašto se to sad isto dešava? Jer vi imate sad po dubini sistema, oni su ovih 12 godina, 12 godina traje. Oni su postavili kadrove. Evo sad, na primjer, ima jedan vrlo upečatljiv slučaj. Čovek se zove Slađan Velinov. I već, koliko to, 12 godina je direktor Srbatoma. To je direktorat, neka je bila agencija za nuklearnu i radiološku bezbednost i sigurnost. To je institucija koja će za manje od 2 meseca, po zakonima ove države... To je nešto sličan, Zlatibor. Tako je. Za manje od 2 meseca ta institucija će po zakonu ove države moći da nekoj privatnoj firmi potpiše da u Srbiji pravi odlagalište za nuklearni otpad. Jer će imati zakonsko pravo. Jo, ljudi, otkucajte, pogledajte, ne. Ono je neverovatno. Slađan, bolje Sandra Božić da je ostala i ovdje. Slađan, ne, ona je ostala. Direktorat ima svoj upravni odbor, tu je Maja Gojković, tu je Sandra Božić i tako dalje, i imaju direktora, to je Slađan Velinove. Sa šta je zanimljivo za Slađana Velinova? To je čovek koji je do svoje 48. godine života bio građevinski preduzimač. Zidar. 2011. godine na fakultetu u Trsteniku stiče diplomu i postaje ekonomista. 2013. ga biraju za direktora Srbatoma, iako je uslov za direktora bio da imate 5 godina iskustva u oblasti nuklearne tehnologije. Međutim, on nije imao ni sekund iskustva u oblasti nuklearne tehnologije, međutim, oni zamene statut i onda mu dozvole da se kandiduje i biva izabran za direktora. Međutim, sad se najveća i najstrašnija stvar desila pri novom izboru, 2024. utvrde da u stvari ta diploma koju on imao već 10 godina i sa kojom je bio direktor do tada, da ona nije validna. I da fakultet nije bio akreditovan taj koji on kao završio u Trsteniku. Šta radi Slađan Velinov, taj koji nam brine o nuklearnoj bezbednosti, koji treba da potpiše ugovore vezano za radioaktivni otpad i tako dalje. On ode u službeni glasnik i on sam proglasi svoju diplomu nevažećom. Ode na fakultet i oni mu daju novu. I sa tom novom ga ponovo izaberu za direktora. E, to vam je samo jedan primer, pritom vrlo bitan, do skoro, znate, pošto smo imali moratorijum na nuklearnu energetiku, ovaj Slađan Velinov, ne kažem da je mogao da prođe, ali nije bio toliko opasan. Ali neko je znao, a to je jedino Vučić znao, da će mu u nekom momentu Slađan Velinov, odnosno takvi kadrovi, trebati. I on je njega brižljivo negovao 10 godina, da bi danas mogu da mu kaže, slušaj, potpiši ovaj ugovor. Da se, na primjer, u istočnoj Srbiji pravi odlagalište, geološko odlagalište za nuklearni otpad iz zapadne Evrope. I on će to morati da potpiše. Možda neće ni znati šta potpisuje. Pa, na osnovu onoga snimka što smo ga videli u javnosti, vi ste podelili to na Twitteru. Čovek ne zna da pročita. Ali nije ni bitno, on se bavi našom nuklearnom i radiološkom bezbednošću i sigurnošću. Čovjek koji u Trsteniku u svojoj 48. godini života završio studije. Temeljno studirao 30 godina. A onda, i vi tako. A onda proglasio sopstvenu diplomu nevažećom.
Šta su ih navotali nešto? Pa ne, pa uložili, rekli čovječe, ovo nije postao fakultet, odnosno nije postao program na tom fakultetu. A nije bilo ni fakulteta? Pa fakultet se gibao između Trstenika i Novog Sada, nije se znalo da li u Trsteniku, da li u Novom Sadu, ali uglavnom, čovjek je sam svoju diplomu otišao u službeni glasnik i proglasio nevažećom. A vi odete u službeni glasnik, znate, to svaki dan izlazi ovoliko, ko to čita, mislim, to je neko ciljano otišao, probao da spreči, međutim, njega su izabrali ponovo za direktore, on nije čak ni u VD stanju, nego u punom mandatu, da odluči, a sad ja mogu, na primjer, da se dosetim, možda je, na primjer, Vučićev kum ili to mitsko biće Andrej ili neko, možda su oni već dogovorili da se neki radiološki otpad kod nas slageruje, na primjer medicinski radiološki otpad, može i to da bude. Čekajte, ja koliko razumem, ovo je podzemna eksploatacija za Rio Tinto. Kad se te jame, kad se iz njih izvuče to što njima treba, litijum i sve ostalo, na jednu stranu ide jalovište, onda te jame moraju da se zatrpaju sa nečime i to je njima idealno da ovde zatrpaju nuklearni otpad, sav ostali otpad. Da to ne ostanu jame, nego da... Mislim da se ne prave takve jame. Ne, hoće prvo u Kalni na Staroj planini. Prvo je, tu će, nema, nema potrebe, nema nuklearnog otpada puno. I drugo, tu je najbliže za nuklearku iz Bugarske. Tako, nema nuklearnog otpada puno. Ne pravi se to u ogromnim količinama. Mada su i tamo protesti zbog ovoga prelaska na američko gorivo. Jeste, tu su bili u Bugarskoj, su bili ozbiljni protesti. Bio čak i referendum koji je zahtevao da se s Rosatomom radi, ali uglavnom, istočna Srbija je namenjena za lagirovanje nuklearnog otpada. Znači, Kalna i tamo gde je bio rudnik, to će biti geološko odlagalište. Ovde u ovom zatvorenom sistemu nisam siguran da je to moguće, dakle tu će ostati, posle eksploatacije, ostaće rupa u zemlji. Naprimer, mi smo imali neke takve rupe, naprimer i u Bosni, gde je bio rudnik soli, kod nas gde su bile bušotine za naftu, obično se kasnije takva udubljenja u zemlji, barem u našem slučaju, sa Rusima smo napravili strateški projekat Banatski dvor. Pa je posle podzemne eksploatacije nafte u tom, da kažem, basenu u zemlji, odnosno rezervaru u zemlji gde je ostala rupa, tu je sad se utiskuje zemni gas. E sad, neka prethodna nomenklatura, kad su bile demokrate, su sa Rusima pregovarale da taj gas se ostavlja u Bosni, u Tuzli. Da Tuzla bude čvorište za to, pa Rusi baš nisu pristali na to, srećom. Tako da, ali, da kažem, razne namene može to da ima, ali ovde je drugi problem, ovde je problem što mi ne znamo tehnološki, da li je bezbedno izvlačiti litijum u takvim uslovima. To ne zna niko o njoj. Tako je. I ovde nije problem, i ovde treba, da kažem, treba praviti razliku. Ovde nije problem da li rudariti ili ne rudariti. Ovde je primarni problem, prvo, što je ovaj projekat sam po sebi kontaminiran korupcijom, mislim na Rio Tinto. I tu ne treba dalje da idu priče. Svaka dalja priča ovde mi gubimo ako idemo dalje, da mi sad objašnjavamo da će nas pobiti, da će izaći sona kiselina i tako dalje, odnosno sumporna. To su stvari u kome, da budemo iskreni, niko u Srbiji nema nikakvo iskustvo. Čak ni svi najveći stručnjaci nemaju, jer mi to nismo radili. Prosto, ne mi, nemaju gde ni da vide. Da odu da pogledaju negde, jer nije se radilo. Prosto, mi sad imamo jedno mesečno se eliksiru prebrane cisterna sa sormom kiselinom. Slažem se. Nama ne treba... To nije više ni vest. Nama ne treba da budemo eksperiment. I ovde je pitanje, i treba da se borimo, da ne budemo eksperiment. A da bismo se za to izborili, ne treba da zvučimo anahrono. Dovoljno je argumenata na strani toga da se ovaj projekat Jadar suspenduje na dovoljno dugo vremena. To dovoljno dugo vremena možda bude i 100 godina. Možda bude i na trajno. Ali on sada, u ovakvim okolnostima, sa ovim nivom tehnološkog znanja, sa ovim nivom stanja javne svesti o tom projektu i sa ovim geopolitičkim momentom, gde se oko srpskog litijuma vodi geopolitički proksi rat između Amerike i Kine. U takvim okolnostima mi ništa dobro ne možemo da dobimo. Ni po jednom kriteriju. Možemo da imamo samo probleme. Jer mi sve vreme zaboravljamo i jednu mogućnost koja
može da se desi nevezano od toga da li je tehnološki proces koji će biti primenjen je idealan. Evo, oduzmemo da je idealan. A šta ako neko napravi diverziju? A diverzije su moguće u onim okolnostima kada se vodi proksi rat. Znate, dobro, ali mi imamo BIA tu da štiti. Da, pa BIA je poznata po tome. Znači, mi smo imali... Dođe čovek sa lukom i strelom, dođe do Dedinja, do ambasade Izraela i upuca žandarma. To je naša BIA. E sad... Pre toga ovi sa dronom, dron provozaju preko Partizanovog stadiona. Evo sad, evo sad jedan primer, svi ga znaju. Projekat Severni tok je jako dobar. Idealan je bio, to je bio prvi projekat koji snažno povezuje Nemačku i Rusiju. Kako je taj projekat tekao? Prvo su bile pobune političkog tipa. Bunili se Poljaci, Baltičke zemlje, Finska, svi su se bunili. Međutim, to se prevazišlo, jer je Nemačka imala veliki interes, pa je tu ona nešto spakovala, izdvojila iz energetskog paketa, našli su način da provuku gasovod. Pa onda su bili ekološki protesti. Da će to da napravi problem sa ribarima, sa ovim, sa onim, znači, i to je prošlo. Napravljen je gasovod. Uložene pare, napravljen gasovod. Pokazalo se da nije bilo problema ni sa plovidbom, ni sa ribama, sve je okej bilo. Znači, nije ekološki problem napravio. Iako je bilo takvi priča da će svi da umru, sve ribe će da uginu zbog Severnog toka. I onda se desilo miniranje. Znate, mi imamo situaciju geopolitičkog obračuna, ne zato što smo mi nešto sad spektakularno bitni, nego se namestilo da su svi igrači prisutni na terenu. Delom se namestilo zato što je i ovaj muljao i pokušao da bude kao on sad neki veliki političar, vamo tamo. Znači, samo je napravio bedu na vrat. I sad, ajde da ubacimo i tu komponentu. Napravi se projekat i izvrši neku diverziju. I na taj način onda kompromituje čitavu evropsku agendu koja je stala iza projekta litijuma u Srbiji. Ne moramo mi da budemo primarna meta, može da bude Evropa primarna meta. I da kažu, pa vidite, evo, vi ste ovo podržavali, vidite šta ste napravili. Pogledajte vi ovu ekološku katastrofu koju ste napravili. I zato taj projekat ne treba sada da se radi. Iz bezbednostnih razloga. Jer je evidentan geopolitički obračun. Sa jedne strane i s druge strane, pre bilo čega, da ne ulazimo toliko duboko u razne scenarije koji su mogući. Zbog finansijskog problema, odnosno zbog jasne korupcije. Jasne. Znate, ja sam pričao sa advokatima iz Amerike. Oni čim su videli da se negde pojavilo ovo nominis, to je kao kada dobijete temperaturu. To je prva indikacija da nešto nije u redu. Dakle, dobijete temperaturu, već je jasno da neki problem imate. Sad, to možda bude kijavica, možda bude prehlada, možda bude nazeb, možda bude bakterija, možda bude, ali je to, a možda bude i karcinom, kada imate povišenu temperaturu. Ali je jasno da nije u redu nešto s organizmom. Tako i ovo, gde god se pojavi nominis, znači ja kad sam poslao tom svom prijatelju u Americi, čovjek je uzeo rekao, pošto nije da ta čuo uopšte za projekat, uzeo je, aha, dobro, čovjek otvorio dokumenta i rekao, vidi, ja ne moram dalje da gledam. Šta da dalje da gledam kad imate 30% vlasništva nepoznatog. U Gvineji je to 2%. Druga stvar koju mi je rekao, retko gde država nije neki u nekom delu suvlasnik takvog projekta. A ovde nije moglo, kako da bude suvlasnik kad su ušli ovi drugi. Dakle, kad je 30% nepoznatog vlasništva. Znate, čak i u ovim spornim projektima kineskim, po mnogo čemu spornim, ali i u Boru mi imamo svoje suvlasništvo. Znači, država Srbije je suvlasnik borskih rudnika. Nije Ziđin 100% vlasnik. Nego država Srbije ne znam koliko ima procenata. U NIS-u država Srbije je suvlasnik. Sa ozbiljnim procentom. Koji imamo tamo? 40? 40% procenata. Mislim da i u Ziđinu imamo nešto oko 30, možda i jače posto.
u borskim rudnicima, da je takav ugovor napravljen. Ovde, verovatno bi Rio Tinto dao Srbiji 30%. Ali nije moglo jer je Nominis dobio 30%. Neko ko zna ko. Možda se prezivaju i na ići ti u Nominis. Mi ne znamo. A počinje na V. Pa možda bude. Na V. Meni nešto govori da su na ići. A ima raznih na ići koji ovde jako zastupaju interese tog projekta. A kažem vam, da li smo mi sagledali sve aspekte toga? Nismo. Ali nas je Vučić vrlo vešto gurno, uz pomoć svojih saradnika kojih ima u opoziciji koliko god hoćete, da se mi sad bavimo kad je došao Rio Tinto, kad je ovo, ko je bio, ko nije. Pa na kraju krajeva svi koji su sada u vlasti su bili u vlasti i u tim godinama kad se Rio Tinto pojavio. I Siniša Mali, i Ivica Dačić, i Goran Vesić, svi. Pa Dačić je čak glasao za zakon o rudarstvu koji je sporan, koji je dozvolio neke stvari koje inače nisu baš normalne da budu dozvoljene. I sad odjednom Dačić je aboliran i SPS je aboliran, kao oni su glasali za zakon, ali kao oni su kao malo se mrštili dok su glasali. Pa najte, nemojte ljudi da nas farbate, da nas pravite sve budalama. Dakle, ovde je jasno šta je. Vezano za to, i generalno jasno šta je. Država Srbija pod Vučićem napušta svoj glavni kapital koji je ovaj narod stekao. Sa jedne strane, to je kapital podneblja za koje smo se borili. Znate, za tu zemlju u okolini Jadra mi smo se borili, naši preci su se borili. Za zemlju u okolini Bora su se naši preci borili. Za zemlju na Kosmetu su se naši preci borili. Sa zemlju u Bosni i Hercegovini su se naši preci borili. U Crnoj Gori, znači to je, da kažem, nešto što je tekovina nekakve borbe koje ovde traje vekovima. Sa jedne strane, sa druge strane, politička pozicija Srbije, ova kakvu danas znamo, to da nismo u NATO-u, da smo bili prvi narod koji se suprotstavio zapadnoj hegemoniji. Dobro, nismo prvi, šta onda kažu Vijetnamci, šta kažu Iračani. Ne, prvi koji su se suočili... Prvi evropski, možemo kažu. Prvi koji su se suočili kada je ta hegemonija pobedila. Šta god ja mislio da li to bilo pametno. U trenutku kada smo mi, kao nacija, se tome suprotstavili, tada nije postojao niko u svetu. Kad se vodio rat u Vijetnamu, postoje drugi blok. Kad se vodio rat u Koreji, postojale su dva bloka. Vi ste imali s kime da pregovarate. Znači, Severna Koreja imala saveznike u borbi protiv Južne Koreje. Vijetnam je imao saveznike u borbi protiv Amerike. Svi su imali nekog saveznika. Da li su imali saveznika u zapadu ili u istoku, u zavisnosti od strane na kojoj su bili. 1991. godine su protiv nas bili i Rusi. Znate, je li je u Rusiji vlast bila prozapadna? Nema druge strane. U Americi se pišu knjige Kraj istorije. Znači oni kažu, ovo je knjiga Kraj istorije. Više ne postoji istorija, mi smo sad jedini koji ćemo vladati večno. To je bio stav 90. godina. I u tom stavu vi imate da tamo neki Srbi se bore. I mi smo mnogo propatili zbog te borbe. Ispostavilo se da nismo bili potpuno u krivu što smo se, eto tako, suprotstavili itd. itd. I sada... Samo nismo normalni. Da smo normalni, nismo. Ali ispostavilo se da žrtva nije bila baš potpuno uzaludna. Ali, onda se pojavio Vučić, koji je za američke i, ne znam, zapadne interese povoljniji od Tomahawka i jeftiniji. Što oni su rekli, pa šta da vas više bombardujemo i nešto se borimo, evo vam Vučić. I onda Vučić sve te tekovine, te borbe, evo, u poslednjih 3 meseca je ovako bacio kroz prozor. Ta pozicija Srbije koja je mogla da u više segmenata pregovara, dogovara, pravi aranžmane sa raznim stranama sveta, ali pravi zaista dobre aranžmane. Ne ovo, znate, aranžman da vi date nekome rudu, pa to rade i u Africi, to rade i u... Pa neće ni tamo više tako. Čak ni tamo ne više tako. Ali to može bilo ko. Vi kažete, evo imam grumen zlata i hoću dogovor. Mislim, to hoće svako. Ali mi smo mogli da pravimo, i još uvek možemo, ako ove sa vlasti sklonimo, da pravimo strateške dogovore za sofisticirane stvari. Nama to treba. Ne treba da mi ulažemo naše resurse, naše ljude. Mi smo sad odlučili, odnosno podvučiće, mi smo odlučili da damo rude, vodu, vazduh, sve, i ljude,
kroz ponovno uvođenje redovnog vojnog roka sa idejom da se prave NATO janjičari. Znači, mi smo rekli, evo, mi dajemo živu silu i dajemo prirodne resurse. Pa to može, opet kažem, ponavljam svako. Ali, sa druge strane, da ponudimo da ćemo mi učestvovati u projektima razvoja, ne znam, veštačke inteligencije, robotike, novih minerala, novih, bože, sirovina energetskih. Pričao sam kod tebe, ponovit ću. Vi u Vinči sada imate pametne ljude, odnosno čovjek pametne žene. Jedan tim koji uspio da napravi fotonik, da se sintetizuje u čvrsto stanje i da kao takav može da bude lakše transportovan. Problem vodonika je transport. To je jedno od potencijalnih rešenja, možda globalnih rešenja, za problem transporta vodonika. Ako se reši problem transporta vodonika, to je onda najbolje gorivo koje čovečanstvo može da ima. Jer vodonika ima najviše, to je najčešći prirodni element. To su naši stručnjaci rešili. Tako je. Svaka im čast. Znači, naši stručnjaci u Vinči su to... Mislim, to je u rangu, nije kao Tesla, ali malo te ne. Pa, to je značajno otkriće. Još uvek ono nije komercijalizovano, još uvek ono nije dovedeno do nivoa upotrebe. Ali je potencijalno da može da dođe do tog nivoa. Pa vi imate naše ljude, jedan Saša Savić, profesor koji radi i živi u Švajcarskoj, on je sa svojim timom pak napravio jedan akumulator energije koji podrazumeva termičko čuvanje energije, zagrevanje nekih kamenih, odnosno betonskih ploča i tako da se čuva energija. Dakle, da vi kad imate višak električne energije, zagrevate te betonske ploče, one se sporije, kako se zove, hlade i vi sačuvate onda jedan deo te električne energije na taj način. Čovek ima svoju firmu, svoj pronalazak i svoj patent na tu temu. Znači, imamo mi pametnog sveta. I to treba da nam bude jedna vrsta osnove za razvoj. Pričao sam to kod tebe, da ponovim, mi smo robotiku imali razvijeniju od Amerike 60. i 70. godina. Prvić, pusti robotiku, ovde narod zanima da li su dva jaje 11 dinara i pa kakav ne. Je parizer i slično. Ali dok vi svodite narod na to, onda... Ne, radim to, ja samo ukazujem pa na ne, to. Pa ne, ti ja znam, nego, pa slažem se, ali to je neko sistematski radio. Evo sad imate, i to je meni drago, da Emir Kusturica, koji je jedan od naših najvećih živih intelektualaca, pa i stvaralaca u svakom smislu te reči, čovek izašao i rekao ono što smo mi, ti ja pričali u emisiji već pre dva meseca, čini mi se ovde kod tebe, da je Žeks napravio jednu klasičnu satanističku priču ovde. U pozorištu napravio predstavu Lucifer, gde se pojavljuje Bog lično, đavo lično, znači jedna potpuna ludnica. Te čovek sada izašao i to konstatovao. Rekao, ljudi, bro, ovo nije normalno. Znate, kažem, budi se malo ta, da kažem, energija koja do sad nije postojala. Jeste videli odgovor? Pa video sam, on je onda napravio... Jeste videli da je Žeks Vučića zvao svevišnji predsjedniče? Dobro, Žeks pravi sad, znate, to je Bog će ga sveti znati. Ne, u njegovom prisustvu, tu je pored. Pa ja sam gledao, tri puta sam vraćao, ne vjerujem šta priča. Ovo nema problem, šta? Pa ne, bilo je malo i njemu neprijatno, ne mogu sada kažem da nije. Ma kako bilo neprijatno, šta ti pa? Jeste, pa ono je baš bilo. Vučiću koji je organizovao da u Prijepolju, mu priđe čovek i da mu poljubi ruku. Pred kamerama. A razlog je bio zato što su se svađali Prijepoljci i ne znam koja druga tamo pora, i Pribojci, ko će da bude bliži Vučiću i komu je bliži srcu, i onda je, da bi slomio Pribojce ili obrnuto sad, je organizovao da čovek iz mase, koji je član SNS-a, prođe kroz obezbeđenje i da poljubi Vučića u ruku. To je bilo pre prošle godine. To vam je situacija. I vi sad meni kažeš, ti meni sad hoće kažeš da on to kao nije, pa to vam je cela, pa oni sebe jedni drugi tako zovu. Svevišnji predsjedniče. Svevišnji predsjedniče, navijači ga zovu admiral, ovi ga zovu šef, ovi ga vamo, na što ti je napravljeno. Na kako zove navijači admiral? Pa tako ga vode kodno ovi Vučko i ova ekipa. A to je situacija, svako ima neki svoj specifičan odnos sa njim. Na potpuna ludnica, šizofrenija. Šizofrenija koja, u stvari čak u sredini šizofrenija ima neke granice, ne, ovo je nekako bezobalno, ovo je jedna beskonačno ludilo. Na, to je, možda je to najbolje Kristijan Golubović svojevremeno
definisao kao jedno ludilo sastavljeno od bezbroj ludila na jednom mestu. Znači, mi sad... Pa sećate kada volimo... Da. To je bila, to je riznica mudrosti 90. godina bila, to vidimo se u Čitulji, kad je takođe slom društva se desio. Znači, ja sećam onog drugoga, to isto ja mislim Kristijan je pričao. Vi možete da pretpostavite potez normalnog čoveka, ali... Ili nije on, ne, to je Boris Petkov. Boris Petkov, ali ne možete da prognozirate potez budale. Mislim, sad imamo ovu situaciju da ne znamo da li idemo u Evropsku uniju ili u BRICS. Imamo 4 dana da se odluči. Mi imamo 4 dana da se odluči Vučić, da gde nam je spoljno politička orijentacija. To je... E, a kad si pomenuo Borisa Petkova, on je bio tutor Tončevima. Ojma. Tončevima i Todorovu, ovom što nam je bio nek šef BIA, šta je već bio. Ili zamenik šefa. Da, Žudist. To vam je bio, znači, Boris Petkov je bio mastermind, on je bio prvi, on je iz tog kraja najviše uspeo, a onda su ovi drugi, kako se zove, bili njegovi posilni, sad su jedni od lidera ove zemlje. Kristijan Golubović, evo vidimo, neko ko prosipa mudrosti, ko... Znači, mi živimo jedno zaista, što bi tada Kristijan rekao, ludilo, sastavljeno od bezbroj ludila na jednom mestu. A pritom, evo, sad sam pod utiskom, pre nego što ću doći emisiju... Da, u istoj emisiji pričamo o spoljnoj politici i da citiramo Kristijana Golubovića. To samo Vučić može da uspe. Pa samo on. E sad ja gledam, jednu emisiju je bila 50-godišnjica kulturnog matinea u Narodnom pozorištu Srbije, u Beogradu. I na istoj pozornici, na istom mestu, u isto vreme govore Andrić, Crnjanski, Branko Ćopić, Stevan Rajičković, Vasko Popa, onda ovaj što je bio, kako se zove, bitan komunista, sad mi pobeži, mi su još dvojica ljudi, znači, ali evo samo dovoljno ovo, znači, Nobelovac, Crnjanski, Ćopić i tako dalje, oni govore pred punom salom, da, i Meša Selimović, zaboravim, da zaboravim Mešu Selimovića. Znači, oni svi govore kao srpski pisci i pesnici, obraćaju se tada narodu. To je pre 50 godina, nije to tako davno. Evo, ja imam 40, dakle, nije to baš predavno. Gro ljudi u ovoj zemlji je živjelo, gledalo to, mislim, seća se takvih stvari. Mi smo imali, dakle, takve ljude pre 50 godina. Danas citiramo Kristijana, Jovanu Jeremić i tu Desingericu i već koga god. To je 50 godina samo. Nije to puno. Dokle smo mi došli? Znate, e sad, kako se vratiti to klatno? Šta sve raditi? Znači, jer ta, znate, ni ti, ni Andrić, Selimović, Ćopić, Crnjanski, Vasko Popa i ostali, oni nisu slučajno bili tu pre 50 godina. Oni su deo jednog procesa koji je tamo krenuo s Njegošom, Dositejom, Vukom. Znači, to je bio jedan proces koji je doveo i podigao nas na nivo Nobelove nagrade. Znate, to nije bilo slučajno. I sad pričam. Se vraćamo od te Nobelove nagrade, vraćamo se tako. Ka kamenom dobu. Tako, mi smo Srbiju je rudarstvo podiglo u srednjem veku. Jeste. To i znači, dobijamo... Sad idemo ka tome, ka srednjem veku. Slađana Velinova, da ga opet pomenem, da će nam brinuti o energetskoj bezbednosti. Dobijamo Kristijana, dobijamo... Mislim, prosto, ali to je poziv da se trgnemo, da kažemo da mi možemo, to pokazuju ovi ljudi o kojima smo pričali, ali sad je pitanje da li hoćemo. I da li mi perspektivu? Gledao sam onaj snimak od vas, ja sam prvo mislio da je ono montaža, a sad ovako, kad pogledam, zapitao bi se i za srednju školu, da li je to tačno? Pa čovjek je zidar bio, to ja verujem da je tačno, to je taman za zidara i dobar, i pritom čuo sam da je bio dobar u tom poslu, da ne bio rđav. Znači, pritom, međutim, ono rekao, što ja sad ne bi vodio srpski... Nuklearku. Srpski program, srpski ovaj, atomski program. A eto i to. Inicijalno, nuklearnu, postavku nuklearne tehnologije u Srbiji su odradila dva čoveka. Jedan je bio Pavle Savić, drugi je bio Steva Dedijer. I tu se tad desio veliki sukob između američke linije koju je predstavljao Dedijer, Steva, i Pavla Savića koja je bila francuska linija. Obojice su bili vrhunski. Preovladao je Pavle Savić, akademik. Zamislite sutra sukob s Andre Božić, Maja Gojković i kako se zove? Slađan Velinov. I Slađana Velinova. E sad zamislite, to je isto, mislim, I ovoga, kako se zove, gde je sada Grčić? On je prvi pomenuo nuklearni program. Jesu, on je sad predsednik opštine. Gde je sada predsednik opštine? Ne, ali... Ne, njemu je prva pala ta ideja.
Pazite, mi sad pljujemo komuniste, sa pravom, u velikoj meri. Vodi se i ta rasprava. Farbamo autobuse u plavo u Beogradu, iako se... Dobro, to je zaluđivanje naroda. Pa ne, ne, slažem se, zaluđujemo narod, ali evo i ti komunisti, za koje ovde kažu da su izašli šume, da su ovo, da su on najcrnji. Ti komunisti, iako su i oni imali nekog svog kamenjara, druga Mirka, Slavka, ko zna kakve su imali takve, oni su imali takve koliko hoćeš. Ali se nisu mešali u nauku. E, tako je, ali su oni za nuklearni program odabrali ne Slađana Velinova, nego Pavla Savića. Znate, to je velika razlika. Jesu oni tu, nominalno je tu bio i neki Boris Kidrić, nominalno je tu bio i ovaj Leka Ranković, ali su oni ljudi koji su bili samo kao neka vrsta političke pokrivalice, ništa drugo. Nije on došao, nije došao Leka Ranković da odradi lančanu reakciju, nije. Ne, ali mi smo sad, znate, to je... Parović, evo, pri kraju smo mislili, ali moram i ovo vas pitam, to je samit u Dubrovniku. To je prečitano u našim medijima, jedno je Nova objavila šta je sve tamo Aleksandar Vučić potpisao, šta je sve prihvatio, ostali su svi nešto krenuli da izmišljaju, nije uveo sankcije i slično, to se tamo nije ni tražilo, ima tačno tekst deklaracije koji je Aleksandar Vučić potpisao zajedno sa Zelenskim. Pa to je najjači deo tog teksta je da je Srbija koja ima proklamovanu neutralnu politiku, potpisuje i zahteva da Ukrajina bude primljena u NATO. To vam isto pokazuje šizofreniju. Mislim, ja sad to pokušavam. Pazite, Vučić je iz Berlina, gde je pričao o obnovljivim izvorima energije, o kojima nema pojma. Sad Vučić nema pojma. Ali apsolutno ne zna ništa. On sad uzeo priča, sad ćemo mi toliko struje da uvozimo, pa ćemo toliko da uštedimo. On čovjek ne zna. U stvari zna da stvar bude gora. To je na onom anketnom odboru, kad je kao radikal vodio, kao vezano za krađe električne energije. Sećate toga, 2004. godine je utvrđeno da su EPS-u krala struja. I onda je Vučić, kao lider opozicije, bio predsednik anketnog odbora za utvrđivanje krađa. I naravno, zaključak je bio da krađa nije bilo. E, ali je tu Vučić stekao know-how. Znači, naučio je kako da se krade, a da se to ne primeti. Na struji je to najlakše. Zašto? Zato što električna energija ima tu osobinu da u toku dana joj varira značajno cena. Naprimer, cena, sad letos, cena megavat časa električne energije u toku dana, kad je sunčan dan bio, je bila nula. Vi ste mogli iz Nemačke, iz Evrope, tim interkonektivnim vodovima dovezete koliko vam god treba, nula. Jer oni imaju viška, zbog velike količine solarnih elektrana. Zato su potrebne baterije. Zato je bitka oko baterija. Baterije će biti postavljene mnogo više u distributivni i generalno elektroenergetski sistem nego u automobile. Sa automobilima to ne ide baš najbolje. Ima raznih problema. Ali za elektroenergetski sistem su baterije, ispostavlja se vrlo, vrlo zanimljivo rešenje za kratkoročno čuvanje energije. Skladištenje, da. Za kratkoročno skladištenje energije. Upravo za ovu situaciju. U toku dana imate cenu nula. Da su je skladištili u baterijama Nemci, uveče bi tu istu struju prodali za, na primjer, 90 evra po megavat času. E sada, šta je radila Srbija? Uzme za nula, napumpamo vodu u Zaovinsko jezero, u reverzibilnu hidroelektranu Perućac, ispustimo kad je skupa, međutim, ne prikaže se to u bilansima. Nego mi kažemo, pa koliko smo uvezli, toliko smo izvezli. Prećuti se da smo uvezli za nula, a izvezli za 90. Ili 100, ili 110, nije uopšte bitno. Izvezli za mnogo para. E, a onda se tu pojavi rumunska firma koja ima zaposlenog brata i sestru, koja za godinu dana iz Srbije izveze 350 miliona evra struje. I onda kad se postavi pitanje, pa odakle ta struja? Čekaj, samo tu uzeli 350 miliona. Samo na tome, znači, firma osnovana, mislim, 22. ili 23. Da, pričali smo ima i to. Pričali smo o tome. Znači, 350 miliona evra. Kad se to otkrilo, pao je informacioni sistem EPS-a. Nikom ništa. Nikom ništa. Najveći hakerski napad u istoriji, teroristički akt, vamo, tamo, nikom ništa. Ne zna se ko je i ko je struje za 350 miliona evra izvezao. Te struje koja se fiktivno prikazuje, odnosno dobijamo, po nula izvozimo za pare, ali izveze privatna firma, oni negde podele lovu. Dakle, tu smo, ali možemo da se iščupamo.
Parović, hvala puno, pre svega hvala puno na podršci. Objavio sam na Twitteru, mogu i gledalci na vide Twitter nalog Ljuba88BGD, mogu da vide i ko mi je sve dao podršku. Na kraju svega ovoga objavit ću i ko sve, od koga sam sve iznadio, nisam dobio podršku. E, to čekamo, to je važan ispisak. To će biti jako, jako zanimljivo, onako malo... Ko neće da ljuti, ko neće da ljuti Vučića? Da, ko neće da ljuti ni Vučića, ni bezbednostnu informativnu agenciju. Hvala puno još jednom. Hvala tebi. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Miroslav Parović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.